Najveći deo posla koji je predviđen dokumentom Evropske unije za Srbiju, kako bi postala članica ove asocijacije država, urađen je. Iako su obaveze Srbije bile uglavnom političke, od ispunjavanja nacionalnog programa za integraciju u Evropsku uniju bit će i ekonomske koristi. Procenjuje se da bi ulaskom u Evropsku uniju Srbija dobila oko 1 milion evra za poljoprivredu, a povećao bi se i privredni rast za 1,3% godišnje. Ipak, zbog loših prošlogodišnjih rezultata, deo posla koji je ostao treba da se završi u kratkom roku. Nema nikakvog mesta za opuštanje, jer očekuje nas izuzetno aktivan četvrti kvartal ove godine. Tri ministarstva imaju najveće opterećenja i u predstojećem kvartalu koji u prethodnom. To su Ministarstvo finansija, Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo za zaštitu životne sredine. U prethodnom periodu najviše posla, mereno po standardima Evropske komisije, usvojeno, sprovedeno, završila je Skupština Srbije, usvajanjem novih zakona koji se sada i praktično primenjuju. To je još jedan korak bliže evropskim kriterijumima. Nemojte da se zavaramo, ovo nije kraj posla. Tih 20 zakona koje je usvojila Skupština je manje nego što treba svi da utvrdimo u narednom tromesečnom periodu, a da bismo se uskladili sa Evropskom unijom, vi znate taj famosni broj od 100.000 stranica Akija, znači mnogo posla ima pred nama. Ukidanjem viza koje se očekuje početkom iduće godine, prvi je korak ka približavanju Evropskoj uniji. Koliko je vlada Srbije posvećena tom cilju, potpredsednik vlade Đelić ilustruje i činjenicom da je Srbija jedina zemlja koja je pripremila nacionalni program za integraciju u Evropsku uniju, a tada nije imala status kandidata.